Kada pomislite na nedelju, obično uvek mislite na neki onako miran dan, spokojan. Viđate se sa vašom porodicom, sa prijateljima, sve je opušteno, sve je fino. Međutim, nema ništa loše u tome da vas neko baš nedeljom iznenadi. Kada govorimo o lepim iznenađenjima, mi ćemo danas pričati baš o tome, o načinima da nekog nama dragog iznenadimo. Vojo, koje iznenađenje u svom životu pamtiš onako kao baš, namerno ću tako da kažem, iznenađujuće? Pamtim. Kad sam bio treći osnovne, majka me probudila u sred noći da me pita tablicu množenja. Pa to je šokantno. Pa da, jer legenda kaže da je stvarno neko probudio dete u pola noći da zna na pamet tablicu množenja. Pa nije, bilo je nekih lepih iznenađenja, tako kad sretneš neke drage ljude. Ali mislim da su ta iznenađenja zaista najlepša kad su spontana, ovako, bar iz mog nekog iskustva. Tipa kada ti se nešto desi, a totalno neplanirano, a onako... Kada ti se nešto desi, a ni to što ti se desilo nije planiralo da se baš tebi desi. Recimo. I to su po meni najlepše i najpozitivnije iznenađenje. To mi je onako nekako baš srcu milo. Baš mi je srcu milo. Da, dobro. Da. Ono već nameštena, planirana, organizovana, to ne. Pa dobro, Tani, ne mogu tako da nas iznenadi. Ne, to mi je nešto onako. Zato, ne znam, da li ti se događalo da ti kažu kako je neko nekom priredio žurku za, ili nekakav parti za rođendan, pa kao skupio sve prijatelje, onda su svi došli i on se iznenadio. Mislim da to iznenađenje nikada ne može da bude toliko jako kao kada to ne bi bio rođendan, nego neki sasvim običan dan. Običan, neki utorak tako, ili četvrtak, pa kao... Evo, ako utorak je idealan dan za iznenađenje, ukoliko vam utorak nije rođendan. Pa sama reč ti govori utorak. Utorak. Pa nije ni četvrtak, znači četvrtak vuče na mogućnost za iznenađenje, ali utorak, sreda... Ja sam iznenadio moju ženu, bio je četvrtak kad smo se oženili. Stvarno? Da. Misliš da nije očekivala? Nije. Da ćeš baš tako da... Tipovala je na neku subotu i nedelju, sigurno, i desio se četvrtak. Znala je samo da će da bude sa tobom, ali nije znala koji će da bude. Mislim da je i to bilo iznenađenje za nju. Dobro. Ništa lepše nego kada u gostima imate vrhunske umetnike, čuvene kako u zemlji, tako i van naše zemlje, one koje žive za muziku, žive za umetnosti, koji šta god da urade, to vrlo lako dođe do srca onih koji gledaju i koji slušaju njihovo stvaralaštvo. Sa nama su danas Sanja Ilić i Tatjana Karajanov-Ilić. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste došli. Povod za ovaj razgovor je konkretno Beovizija i vaša nova pesma Nova deca. Je li tako? Koju pripremate za takmičenje? Beovizija je 20. februara, ako nisam pogrešila. 20. februara, Sava centar. Biće direktan prenos, 17 pesama, mi smo broj 6. Ako neko hoće da glasa, prosto da ne promaši, šalim se. Ali u svakom slučaju, evo, jedan lep povod da se nekoliko muzičara skupe i da odmere snage. Mislim da je to publici uvek interesantno. Publika voli te manje, jače, slabije dvoboje, ali... Mislim, meni je to lepo i volim što učestvujemo. Vas dvoje ste autori kao bračni par, je li tako? Tako je. Radili ste aranžman i... Ne, radili smo kompoziciju. Tekst je radila Danica Krstajić, ali ne naša Danica Krstić, nego Danica Krstajić. Ona je žena našeg producenta Borisa Krstajića. Sve ostaje u familiji. U Makedoniji ste radili... U Makedoniji smo radili snimanje vokala i remiks. Darko Dimitrov je radio aranžman. Tako da nekako, kako bih rekao, super ekipa je bila na celom ovom projektu i nadam se da će to... Prema poslednjim izveštajima koje ja imam ovde koristići ove razne mreže, RTS je postavio pesme i vi ste najgledaniji, govorimo o ovom trenutku. U smislu imate najviše pregleda na njihovom YouTube kanalu. U ovom trenutku i to baš ubedljivo, na moje zadovoljstvo i na moje iznenađenje opet. Moguće da čovjek može da bude najbolji, a ne baš ovolika razlika da bude, ali možda to i ne valja nekada. Jer kada ljudi znaju recimo da je taj recimo favorit, onda krenu varijante kako da se malo taj favorit onemoća. Ja sam juče baš oslušala pesmu i moram da kažem da mi se izuzetno dopala. To je otprilike spoj nekog savremenog zvuka i etno zvuka. I mislim da je to nešto što zaista ljudi u svetu do sada nisu imali prilike da vide. Deluje kao da biste mogli da pobedite. To hoću da kažem. Lepo si to rekla, Boga mi, iz tvojih usta u nas. Kako su vaše iskustva, Tatjana, što se tiče pravljenja ove pesme? Stvaranja, nastanka pesme?
Pa, veoma je izazovno s prve strane, zato što sam mislila da nisam bila sigurna uopšte da li mogu da se upustimo tako nešto. Onda kad smo krenuli, kad je počelo, kad sam ja počela onako da vraćam sve ono što ja znam o samom zvuku, u stvari, jer negde istražujem zvuk, istražujem melodiju koja odgovara i ljudskoj psihi, tražim kako može da se ukomponuje i tekst sa tim, to mi negde i deo moje profesije. I onda sam negde potpuno, ono, spontano, kad smo počeli da radimo, samo se stvaralo i onako, ja mislim da sad, koliko god mi stalno bili malo nezadovoljni, mogli smo još ovako, mogli smo još onako. A idete malo ka perfekcionizmu, ono, stalno pokušavate, da? Pa ja mislim da je to, mislim sad, ajde, verovatno, svaki umetnik bi trebalo malo da se sa nekom dozom tako osjeća, naravno ne previše. Znači, nikad nema onoga da smo potpuno zadovoljni, a nikad nema ni onoga da nismo zadovoljni. Znači, treba negde neka sredina da se napravi. A pesma nosi naziv? Ja sam potpuno zadovoljni. Jeste vi potpuno? Evo i ja. Juče sam čula da sam prezadovoljna. Da smo negde, nas dva zajedno smo tamo numereni. Pesma nosi naziv Nova deca. Jeste. I to je u stvari pesma koja nam skreće pažnju na to da o našoj deci treba da brinemo, o njihovoj budućnosti. Je li tako? Tako je, tako je. Kako ste došli na svoju ideju? Zapravo, da. Ideja je stigla. Evo, opet ja negde kroz psihologiju, recimo, istražavam, odnosno, zna se čuveni takozvani Flinov efekat. To je pojava psihološka na testovima inteligencije u poslednjih 20-30 godina. Se skorovi povećavaju i iz godine u godinu skorovi na testovima inteligencije su sve veći. Uopšte sposobnosti i mogućnosti te nove dece su sve veće. Znači, to je neki naučno istraživanje koje to govori. I eto, tako razmišljajući o tome, baš nam je palo na pamet zašto ne bismo posvetili pesmu ljubavi, ali ljubavi u smislu toj novoj deci koja nam stižu i sa kojima sigurno neće biti isti svet, jer nisu kao mi. Biće bolji. Biće bolji, da. I eto, kao što ste čuli, ja sam prvi put u životu radio na naučnoj bazi, što će možda biti super. Ali u svakom slučaju, evo, ja se sećam zašto je to sve jako tačno. Kad sam imao 16 godina, moj dalji rođak je bio Saša Radojičić, pijanista čuveni. I on je meni rekao, bože, bre, ja u tvojim godinama sa 16 godina veze nisam imao, ti si super. Ja danas kad gledam deca kako sviraju sa 16 godina i šta znaju, potpuno ista priča. Ja mogu njima da kažem, ljudi, šta vi radite? Ja u vašim godinama kao... Aha, u smislu koliko su napredovali. Apsolutno, koliko su napredovali. To je to prosto fenomenalno. Ne smem da pomislim šta će biti za jedno 100-200 godina. Ali ove vidjet ćemo, Bože. Sanja, ali mnogo puta si se ti susretao s Eurovizijom. Mislim, mnogo puta. Nekoliko puta već. Ne, Boga mi, lepo si rekao mnogo puta, a nekoliko puta za malo. I samo jednom sam otišao sa Askama. Otišao si sa Askama 82. Tako bi? 82. kad sam mislio da nećemo da odemo. Jer tada su bili i Fosili, i Srebrna krila, i Indeksi, i Pepe Linkri, i Vajta, i Neda Ukradeni, i Maja Džeglijevske, i neke nepoznate Aske. A Aske sam ja napravio kao grupu iz Maltene kulturno-umetičnog društva Lola Riba, radili smo nešto za televiziju, je rekao, e, idemo joj sa Slađanom, a vi ste biti prateći vokali. Da ne pričam mnogo priče, u dugu, na kraju sam rešio da ne ide Slađana, nego da one pevaju, jer dok se svi budu ložili, ko će koga gložili, ko će koga da mu smanji poene, jer su centri tada bili jugoslovenski, ove devojčice, 8 poena, 10 poena, 12 poena, možda će i da odu. To mi je rekla Snežana Mišković, buduća Viktorija. Šta će ti, kaže Slađana? Nas tri onako mlade lepe ćemo Charleston, haljine, vrc, vrc, vrc i mi ćemo da pobedimo. I ja prespavam, sutra se budim i rekao, možda je u pravu. I odemo mi na Euroviziju i sve ih pobedimo. Mislim, ovde u Jugoslaviji. Da, da. To je bilo. A čekaj, ti si nešto još kao dečak, mladić, nešto da... Sa 16 godina, je li tako? Da, sa 16 godina. Lola Novaković nešto nešto. Lola Novaković. Takmičenje za pesmu Eurovizije, Jugoslovensko, tada je pobedila pesma Jedan dan Truvaduri. Jedan dan, samo jedan dan. Ja uznam tu pesmu, da. Da, veliki hit bio, da. Super hit, a mi smo bili treći. E, pa lepo. I ja kao klina šestogodišnji sam ostao u analima Eurovizije naše da sam najmlađi kompozitor. Ali ajde da se dotaknemo onda i onog klinca sa 12 godina koji je napisao pesmu Uniforme za Dragana Lakovića. To je slučaj bio. A to je slučaj. Našao sam ja papirić na klaviru i ja sam nešto nja-nja-nja napisao pesmu. Došao moj otac, došao Dragan Laković, a majka kaže, otac, po što komponite? Imamo pesmu, evo, Sanja napravio. I onda me zovu kao, ajde, osviraj, i osviram i Dragan kaže, momo, oću, Beli,
ja ovo pevam. To je gotovo. To je fantastično. Ali je rekao, molim te, kad god budeš pričao da kažeš da ti čika Dragan otpevao prvu pesmu, dono mi je i bombonjeru poslije i da kažeš ovo ti je prva nagrada. Eto, rekao sam. A jel ti realno ova princeza, baš malo pre pomenute Slađane, pa sad malo dodamo i Dada, jer to nešto što je možda jedna od stvari koja je u tom smislu obeležila tvoju karijeru, ne računamo Balkaniku i sve ovo. Pa jeste, kako da ne. Govorit će o pop muzici. Da, u nekoj pop rock muzici to jeste obeležilo, to je bila ovako jedna od vrhunskih pesama. To je jedna pesma koja je proglašena, najbolji duet 20. veka. Pa da, najbolji duet, najbolji balada. Evo i sad je bilo novogodišnji program u RTS-a kao jedna od pesama koja je bila, da kažemo, kruna večeri njih dvoje. Pa jeste. Tu se nekako sve potrefilo. I ispao je dobar tekst i dobra pesma i oni su se pomalo zaljubili. Ta pesma nije prošla, da kažemo. Pa nije prošla opet zbog tih kuhinja jugoslovenskih. Je to to bilo? Ne bi ja sad pričao o tome. Mogu da pričam ako vas interesuje, ali pošto me baš briga. Ja, bilo pa prošlo, da. Pa bilo pa prošlo, da. Pa ne, zato što ta pesma... A to je bilo najveći hit te godine ubedljivo, a nije prošlo za Euroviziju. I evo, ostade hit kao najveći hit 20. Pa zato što su Podgorica i Zagreb smanjivali poene Srbiji, odnosno Beogradu, da bi otišla pesma navodno iz Crne Gore, a to je pesma Đorđa Nokovića. Aha. Pa sad, šta da radim? Jer ja sam tu pesmu čuo godinu dana ranije, kada je Đorđe poslao tu pesmu Izoldi za njen album. A nema veze. Bilo pa prošlo, što kažu, možda i bolje što nisi otišao, možda bi se tamo nervirao, ovako si postao kao velika, kao velika je pesma postala i pesma za sva vremena. Ja mislim da bi pesma i pored toga možda bi još veća bila. Možda bi sad pevao neki Cliff Richard. Pa da. Da, zašto? Zato što je dolazio njegov menadžer da tu pesmu peva Cliff Richard, a Dado... Čekaj, dolazi u Beograd. To je 84. ako ne grešimo. Da, posle je došao. 86. je došao. Dobro. A Dado Topić nije dao tekst. A, nije dao? On je imao neku varijantu sa nekom crnkinjom u Parizu i kaže, nemoj da mi kvariš posao, mora rekao Dado, da li si normalno, da damo Cliff Richard, da živimo oko ljudi 10 godina. Jo, ali ona je tako fino, ja sam se dogovorio, ona pjeva divno, ovo, ono. I ne bi ništa ni od njega, jel? Ne bi. Sad sam ga sreo skoro, pre nekoliko godina, kaže, ma nije tako, pa dao biti ja. Došli mi da gubijem, ali nema veze. On ima selektivnu pamet, onako kako mu odgovara, onako seća. Ali nema veze, neki živi zdrav, on je takav kakav je i volimo. Tatjana, htjela sam da vas pitam, pošto se bavite homeopatijom, jako mi je zanimljiv taj spoj, homeopatija, muzika i čini mi se da ste psihologija, da ste svestrani i za sve to nekako podjednako talentovani. Da li je to tačno? Pa sad dobro, ajde, ne bi ja o talentima, ali o interesovanjima. To je nešto što me zanima. Zanima me zapravo sve što može da poboljša zdravlje čoveka, raspoloženje, duhovni napredak. Negde ceo život, iz nekog razloga, eto, sam tome posvećena. Ljubav prema pevanju, od uvek, eto, napravila sam neka dva albuma, te World Music i etno i ambientalno. Nekako kad sam to sve spojila, mislim, po meni, ono sve što ja želim da radim u životu, ja mislim da sam negdje onako svela. Ja bih volila da se najviše svede u stvari na muziku. Da se svede na muziku, da. A da li homeopatski lečite i sanju? Kad je prehlađen ili nešto, je li odmah neka homeopatija? Da mu treba neko lečenje. Ne treba mu uopšte, nego sam mislila tako. Svi mi imamo nekad neku grlobolju, nekad nešto, neku prehladu. Gripa, kašalj i sve, ali mislim, sanja je stvarno... Ja mu kažem vanzemaljac, znači on koliko ima energije i šta sve može, koliko radi i uopšte se ne umori. Mislim, nekada i zajedno ovo kad smo radili, ja već onako padam od umora i što, nastavljam dalje. Pa kažu, za njega neki u šali kažu više je preletao planetu nego neki piloti što imaju radnih sati. Mislim, pa ne, kad se nešto šalimo između zemlje, onda kao pominjamo da je Balkanika bila, tipa naši neki muzičari svojih prostora, i onda kao stvarno kad se nabraje neke i zapadna polulopta, i istočna, i Južna Koreja, i Japan, i Kanada, i Švedska, i Poljska, i izdanja. Podsjeti me, Sanja, ako ne grešim, izdanja Balkanike, super su prošla Poljska i Južna Koreja, nešto tako. Poljska i Južna Koreja, ali znaš šta, kad si pominje ove zemlje, sve, ajde to što si pomenuo, još mnogo više, naravno, ali mi smo bili u Pakistanu. I da, to mi je fascinantno. Vidio sam Afrika, nešto ono, Alžir, ne znam. I meni je bilo interesantno kad sam dobio pozivi. Čekaj, to je neki festival ili šta? To je neki festival u gradu Lahore koji je centar kulture u Pakistanu. Dobro, to je stara prestanica, što se kaže, ima svoju islamsku dugu tradiciju, Lahore, da. I
Mi smo otišli, onda je umeđu vremenu ispalo da ćemo biti i u New Delhiju, kad već sledećemo u New Delhiju, pa smo održali tamo koncert i onda je otišli u Pakistan i potpuno pali u nesvest zato što, pa mi imamo predubeđenja. Dobro, predrasude su nam svima. Međutim, ljudi su fenomenalni. Jeste, ima toga i lepog i ružnog na ulici, i prljavog i čistog i lepog za čuti od muzike pogotovo. Zato što oni su toliko talentovani. Evo sad ću samo jedan detalj kratko da ispričam. Na festivalu smo bili tri nastupa i televizija je prenosila prvi nastup. Mislim da oni nemaju mnogo televizija, jedno ili dve. Dobro. Znači, te prve večeri kad smo mi svirali, svi su znali da smo mi svirali, ko smo, šta smo, čak su sretili nešto na ulici. Došao mi je direktor festivala i rekao, Sanja, sutra bi hteli silni muzičari da sviraju sa vama. Pa rekao, koji silni, koliko? Pa recimo, 15 se javilo. U, rekao, ne može. Pa neku probu da napravite. Ne, nemojte. A mi planirali sutra da idemo po gradu, da gledamo lahore, da kupujemo neke instrumente. I ja kažem, znate šta? Ajde vi izaberite petoricu po vama najboljih. Pa neka oni dođu, mi ćemo svirati 40 minuta, a oni neka dođu, pa šta bude? Sviramo svi, jam session. Bez probe, bez odsviranog tona. Ništa. Idemo na scenu. I mi upoznali smo te ljude pre. Dobar dan, dobar dan. Vidimo se za 40 minuta i posle 40 minuta izlaze na scenu muzičari i krenu da sviraju sa nama ili mi sa njima, kako se uzme. Kako god. Potpuno ludile. Ja sada ježim zato što je to toliko lepo bilo. A onda na kraju pojavljuje se jedan čikica, dedica sa turbanom na glavi, sa bradu, sa nekim čudnim očima crnim koje te ovako gledaju kao da te hipnotišu, sa čudnim instrumentom, ovako neki krug, pa neka žica. Te bi do tada neviđeno? Ne, nisam vidio. I neke kićanke vise i krene da svira i da peva i da svira i da peva. Ludilo napravi, ali sve onako polako, aha, i mi sa njim tako, kao u trans da padam. I da, okej, završi se sve i ja kažem direktoru festivala, kako je dobar ovaj Sajdzuhor se zove. Dobar, kaže. Ja rekom, da, dobar. Pa ti znaš da on dobio ove godine Grammy u Londonu za najboljih sufi muzičara na svetu. Simpatičan činjenica. E, pa to ću da kažem, kakva je privilegija da ti ideš po svetu. Koje je to bogatstvo, iskustvo. I mi smo mnogo tih muzičara. U Indiji smo upoznali muzičare, da već ne pričamo o ovom Magrebu. A ovim arapskim zemljama u Africi? Ludilo, ludilo, ludilo. Da, znači, ja obično znaju nekako najpoznatiji ime što se tiče glasovnih i mogućnosti Che Mami koji je pevao sa Stingom u Desert Rose-u, pa je nekako dobio na toj popularnosti najviše, ali zaista ih ima mnogo. I to je još jedan dokaz u vezi sa tezom muzika kao lečenje i muzika kao jedini međunarodni jezik, poznatiji od Esperanta i koji spaja i povezuje ljude. Ali i sad još bi ja nešto da se nadovežem povodom ove energije njegove u stvari. Sve to lepo sad zvuči, ali važno je biti vredan. Jer sad gledam Sanju, to on tako deluje kao da to sve lako, kao to sve može. Ovo sada slušam, nikad mi nije pričala o tome. Ja te hvalim previše da se ne bi obrazio. Ali je tolika količina u stvari discipline, posvećenosti, toliko sati dnevno rada. Naravno da će da urodi plodom. To nije tako nešto što pada sa neba. To je ono što se ne vidi. I ja baš nekad i slušam kako ljudi misle, a on ima neke veze, on to nešto. A on to gura nešto. A zapravo pojma nemaju koju on količinu energije i rada. Pritom baš nije kao mlađan 2000. godine pokrenuo celu tu priču sa Balkanikom. Mislim, nije baš bio dečkić. Ne. Kad imate sledeću emisiju, ako možemo ponovo da dođemo? Ponovo, da ona još nešto kaže. Jer ti si dopala ovo? Meni se dopala ovo. Da čuješ neke istine koje do sad nisi čuo. Pa ne, nekako misli da vas dvoje otvarate nju da kaže neke stvari o meni. Nemoj da preteruješ, ipak ljudi će misliti da smo uobraženi i neće glasati za nas, razumeš? Ja to uzvraćam sad javno, ti si se meni javno udvarao. Opa! Kako je ovo lepo! Ovo je slobodno pričajte, kao da mi nismo tu, samo vi recite jedno drugo, otvorite. Evo, nek ostane između nas. Kažete mi kako vam se udvara? U četiri oka. To je dobra priča, to je odlična priča. Hoćeš ti ili ja? Koju ćete verziju da čujemo? Evo, moju verziju. Naš zajednički prijatelj, a nismo se tada još poznavali, Tanja i ja, je pravio promociju knjige u Mixer House.
I mene je zvao, jer mi smo radili i digitalnu verziju gde je on ubacio i moju muziku. Kao čitaš knjigu, slušaš Balkaniku i to kao ide. I to je bilo super. I kaže, ajde dođi da malo kažeš u knjizi. I mi smo se popili na binu, nekoliko nas, 5-6, tu je bila i Tanja. I pre nego što smo krenuli diskusiju o knjizi, on je pustio jedan snimak Tanjine pesme, ona je pevala. Ja slušam i ne mogu da verujem kakav glas, kako pevanje. I sad da skratim priču, ja umjesto da pričam o knjizi, ja sam sve vreme pričao o njenom glasu i o njenom talentu. Ja u šoku. Devojka me gleda kao, šta je sad ovo? Ali je stvarno to toliko bilo dobro da ja uopšte nisam mogao... Kako život namesti stvari. Da, ja uopšte sebe nisam prepoznao. Možda nikad u životu nisam bio takav, ali toliko me opčinio, zaista dugo nisam čuo da me nešto... Tako podiglo. A meni inače prijateljice vrlo često kažu kako sam teška, kako ima visoke standarde i neke velike principe. Ko je tebe? Kako tebe može neko da osvoji, to nema šanse. I onda kad se ovo desilo, kažu, pa dobro, ajde, čovjek stvarno je bio originalan. E, pa to je još jedan kompliment. Ali to se stvari nameštaju, univerzum namešta, nisam ja to namestio. Nova deca. Nova deca. Nova deca, tači. Kad nam kamermani mašu, to znači da ili nismo u kadru ili treba da završimo. Da, mada se nama dopada ovaj razgovor, mi se sve vreme pravimo kao da nismo vidjeli da nam oni mašu. Neka bude ovo prvi deo. Ovo prvi deo. Mnogo vam hvala, bili ste savršeni. Hvala vam. Je naš i vreme prestaje da žuri kad si sa mnom ti. Svet je naš i osmehom se budim zato što postojiš ti. Sve je jasnije, sunce sija drugačije. Svet je naš i nova deca s nama stvaraju bolji svet. Nastavljamo sa muzikom. Naša gošća je jedna izuzetno talentovana mlada dama i moram da kažem da sam, čitajući njene intervjue, stekla utisak da je ona prava intelektualka. Naša gošća je MC Sajsi. Sajsi MC. Ja se izvinjavam, Sajsi MC. Ovo je baš, hvala ti. Nema na čemu, zaista sam stegla taj utisak. Sad je presija jedna da moram da taj ovaj nivo... Ne, ne, pametna si u svakom slučaju. Svojim rečima, slobodno, bez greša. Slobodno te osvijem. Stvarno moram da kažem da sam noćas, čitajući jedan intervju, onako dosta bila... Šta je bilo, šta te tu, mislim, šta? Pa, jedna osoba koja na izuzetno mudar način razmišlja o budućnosti, o mladima danas. Pročitala sam nešto novo što moram da kažem, nisam toliko često puta do sada, na takve stvari nisam nailazila često puta čitajući i razgovore sa možda tvojom generacijom. Ne kažem da nas uvek neki mlad čovek ne podstakne na neko novo razmišljanje, ali ovo me je zaista pokrenulo. Ja nisam više tako mlada generacija. Ja sam 81. Tako da... Vaga u horoskopu. Ja sam svakako starija od tebe. Vaga sam. Vaga u horoskopu. I ja sam vaga u horoskopu. To je to. Blago vama. To je to. Da izađem ja. Da. Pa... Šta si ti u horoskopu? Škorpija. O, pa meni je poznak Škorpija. I meni isto poznak Škorpija. Pa onda dostanem ja. Onda može. Onda je u redu. Onda može. E, ali ja moram tebi da se obratim imenom. Nekako mi nezgodno ti kažem Sajsi. Slobodno, onako, slobode na ljudima da me zovu kako god požele. E, Ivana, ako mogu, ovako što se kaže, kako ti je pisano ime ovaj. Pričali su mi neke kolege iz neke druge produkcije o tebi. Ja nisam znao stvarno, tipa, šta si ti... Šta to radiš, šta to radiš. Pa da, nisam stvarno znao. I onda se, kao jesi čuo Sajsi? Ja kažem, nećemo lično, nego šta ti je to? I oni mi kažu, pokažu, i ja kao, aha, vidi ovo, nešto drugačije. Ne mogu ja sada stručnim rečima, nisam muzičar, nisam komponent, niti aranžiram. Ja sam, da kažem, konzumer muzike, jer bavim se njome profesionalno, radio i televizija. Kako si ti to sve počelo? Mislim, odakle ti ideja za takve i tekstove i nastupe i stavove? Mislim, jesi nekog imala kao uzor ili ti to nešto iz tvoje glave?
To je nešto iz moje glave, a krenulo je tako što sam ja baš bila pasivni konzument muzike, ali i onaj štreberski. Aha. Ali ne u smislu da se sada bavim time da ja proizvodim, nego sam baš bila onako, čitam recenzije, preslušavam albume. A baš kompletno, znači sve? Pa da, meni nije padalo na pamet da bi ja nekako mogla sad da krenem da pravim pesme. Nekako to mi nije padalo na pamet do neke 23. godine. Baš sam bila onako jedan tinejdžerski štreber koji je konzumirao muziku. Konzumirala sam je, to mi je bio svet. Znači, muzika mi je bila najbitnija. Slušala sam sve i svašta u tom periodu od 92. pa do sada. I tako se desilo sudbinski da ja krenem da se bavim repom. I mislim da je to najbolja stvar koja mi se desila u životu. Pokrenula te, šta? Pokrenula me. Obogatilo mi je život i meni se kvalitet života u tom nekom smislu jako podigo do nekih lestvica koje nisam mogla čak ni da pretpostavim. A zašto je to u tebi izazvao baš rep? Zašto baš rep? Rep zato što sam ja neko ko dolazi iz sveta, mogu da kažem, poezije, a rep je savršena forma. Zbog teksta. Da, ja često... Pa to je i najbitnije. Pa to je najbitnije. Mislim, meni jeste. A većinu koji sam ja upoznao, ljudi koji se bave time, oni se tu najviše izražavaju za tekst. Uz neku vrstu ritma, da, ali tekst je taj najviše ga ima. Tako je. I često kažem da sam tekstocentrična. Sad ja ne znam da li postoji ta reč, ali... Ali tvoja. Ali dobro zvuči i jasna je. Jasna mi je i objašnjava u stvari moj fokus što se tiče muzike, gde ja i kada slušam nekog drugog, ja prvo slušam tekst, pa onda slušam sve drugo. Mislim, naravno da cenim i dobru melodiju i aranžman i produkciju, ali to cenim tek posle. Mora da mi se svidi ovaj tekst. Tako da sam ja nekako, tako mi je slučajno super, sam krenula da repujem i jedan ceo svet se otvorio koji uopšte nisam poznavala. Ja sam totalno kao neki marginalac upala u sve to, ne znajući nikog i evo me tu sad sa vama sedim. A da, znači nisi imala ono tipa priču kao oko tebe ne znam ko već. Ali tata je muzičar, ili tako? Tata je u generaciji pet. Tata je muzičar, jeste, jeste. Ali tata se nikad nije mešao niti u moj izbor, niti je bilo nametnuto da sad tu nešto mora da se bavimo muzikom. Nikad to nije... Jednostavno sam ja tu upala u ceo taj rap svet. Mislim, slušala sam rap, ali ne striktno samo to. Uvek mi je bilo bitno da poslušam i punk, i ska sam vole, reggae, drum and bass i šta je sve tu bilo. I tehno. Tako da sam eto. Tvoji tekstovi su, ima jedna reč koja mene nervira, ali ne mogu da ne upotrebim, angažovani. Mislim, šta god oni značili. Angažovani pa u određenoj meri jesu. Je li tako? Jesu. Provokativni su. Provokativne su ne zato što sam... Ja ne mogu da kažem neke nazive pesama sad, jer ovo je nedelja popodne. Pa da. I familijarno nas gledaju, mislim, i bake. Ali ima, na primjer, naziv Kod tvoje devojke, ili tako? Kod tvoje devojke je potpuno okej naziv. To može, za razliku od nekih drugih. Mislim, ja moram da objasnim gledalcima da ne možemo, jer poštujemo neke kao norme i tako dalje. I ovo, nemam problem sa time. Ja sam apsolutno svesna težine nekog teksta, svesna sam... Da on može da izazove reakcije ove i onog tipa, jel? Da, ja to znam. Tako da ja i kada gostujem u emisijama ovakvim, znam kako da... Za širu populaciju. Znam kako da predstavim pesmu, a da ne bude ovako... A da odćutiš ono što treba da odćutiš. Tako je, tako je. Zato što treba imati tu taj šmek. E pa bravo. Jer imao sam prilike da za sve ove decenije, koliko se bavim, da neko pokušava da bude apsolutno dosledan u svemu tome i onda ne naiđe na razumevanje. To jest ne dobije možda neke konzumente koje bi mogo da dobije, jer je onako rigidno branio svoje ponašanje i probio rampu. Znaš samo najbolje što znači to iz svog sveta glume. I onda to jednostavno nije to, jer ako se pojaviš u određenim formama,
i znaš kakva je ta forma, onda ne možeš, onda bolje nemoj da dođeš na tako nešto ako hoćeš po svaku cenu da zastupaš taj svoj neki interes i zbog toga ja nje kažem bravo. Zbog toga što zna žena otprilike i gde i šta i s kime, a znam i kako gleda sa snimki i kako izgleda to na nastupima i kako to sve izgleda zvuči. To su uvek i neki provokativni tako naslovi u novinama koji se u stvari kose. To je ono što je mene zainteresovalo u tom intervjuu koji sam čitala. Ti si rekla da u stvari nije dobro kada skandal, koliko god skandal može da skrene pažnju na određenu pesmu, nije dobro da ga bude puno zato što jednako tako može i da vas odvuče od onoga, od one suštine koje je umetnik i odvuče ka nečemu sasvim drugom, pa možete da budete fantastičan umetnik, a da bacite skandalom senku na vašu fantastičnost i da odete u nešto što vam se ne dopada. Pa da vas, da, u stvari ljudi obezvrede, a vi niste krivi za to. Apsolutno, pa jako... U tom svetu je, meni je na početku bilo, a govorimo o toj nekoj 2002. godina, autorstvo se nekako negiralo meni kao ženi koja je krenula da repuje. Uvek je bilo kao, gledao se izgled, gledalo se sve drugo sem toga. A meni je to autorstvo u stvari ono šta sam ja. To je pečat tvoj, da, jasno. I moj pečat i bilo mi je jako bitno da ja budem prihvaćena kao autor, znači ja sam tekstopisac, izvođač. I onda ti skandali stvarno mogu da odvrate pažnju, na primjer, ako se dešavaju u prevelikoj meri, stvarno da niko više ne sluša pesme, nego samo da te prate kao šta radiš i to. To je stvari površna, glazura. Pa glazura, ali mislim i to je dobro za biznis sa druge strane. A sad zavisi od afiniteta, postoje autori kojima je potrebno samo to i koji rade samo tako. Ja volim te neke, da kažemo, male skandalčiće koje se dešavaju, ali na prvom je mestu da li će moja pesma da se prezentuje dovoljno dobro. Društvene komunikacije omogućavaju dostup tvoje muzike do njih. Mislim, u smislu digitalne platforme kao što je YouTube. Ne može se tvoja muzika emitovati svuda, određene pesme mogu, ali na YouTube-u ti imaš dobru komunikaciju sa svojim, onim koji te vole, prate, slušaju. Tako je, YouTube je onako trenutno najdominantniji, da kažemo, mediji. Mislim, on je direktan, ono, direktno povezuje slušalce i mene, zato što mogu da mi pišu komentare, poruke, da šalju, znači, YouTube za audio i video, a Instagram za sliku. Za sliku. Da. Koliko imaš pratilaca? Preko 30.000, mislim, 33. Dobro. 37, ne znam. Tagovat ćete, imat ćeš još par iljada. Molim te. Držim te za reč. Tvoja pesma Mama izazvala reakcije na nacionalnom nivou, na RTS-u. Tako sam bila ponosna na to. Pre 5, boga mi sa skoro 6 godina, kod Olivere Kovačić, pa su i neki, da kažemo, ljudi eminentni iz muzike, kao što je pokojni Cuni ili Nena Kunijević, su izrazili negativno stavove u vezi sa tvojom pesmom Mama. Mislim da je to u stvari samo bio pokazatelj koliko sam ja dobro odglumila u tom spotu i verno prenela ulogu Tiffany koju sam kreirala. Lako mi je bilo to da uradim i da odglumim ako sam stvorila taj lik od početka do kraja. Mislim da oni nisu dovoljno imali vremena da pogledaju sve zato što im je pušten samo deo spota. Kao fragment. Da. I naravno da nisu mogli uopšte da imaju celu sliku šta se tu dešava. Znači, istrgnuto iz konteksta, da kažemo tako. Pa u suštini premalo im je dato da bi mogli da formiraju mišljenje. I meni su ti njihovi komentari u stvari fantastični komentari zato što sam ja tu dobila pohvale da sam dobra glumica. A koliko učestvuješ u tome kada pripremaš novi spot? Šta ti je važno? Šta ti je ključno? Da li postoje reditelji sa kojima voliš da sarađuješ? Postoje, naravno. Ključno mi je da prenesem atmosferu pesme. To je najbitnije. A da li ti se nekada dogodi da ti misliš da je to ta atmosfera? Naprimjer, sad ću da kažem, atmosfere neke čežnje za nekim, a reditelj kaže ne, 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 nije to čežnja, nego je to, ne znam... To se stalno dešava. Stalno se dešava, je? Stalno se dešava. Sukom sa reditelj. Pa to je zato što kada ne radimo u sferi koja je moja, primarno, ja sam kao mali Perica koji zamišlja kako se snima spot. Bukvalno sam to.
I kako onda oni izađu na kraj sa tobom? Pa to je u stvari pravo pitanje. Pa mislim da ja kažem, ali zamislite sad, ja sam tu, ne znam šta, radim ovo, pa me vi snimite ovako. I nikom, to je nemoguće, mislim. Ali to je to, ja imam neke ove ideje koje uopšte ne znam kako bi se sprovele ili smatram da će biti ovako. I oni kao, jo Bože, ti stvarno kao mali Perica koji zabeša kako se snima spot. Kažite naše gledalce, gde mogu naši gledalci da najčešće vide sa ICMC? Aha, po klubovima to. Dobro, da, po to. Noćni život. Aha. Hoće Voja da otkriješ gde se krećeš, vidiš ti to? Da znaju fanovi. Pa ne znam, KPTM je klub u kome često nastupamo. Tu si. A imate i po drugim gradovima? Ima i po regionu. Hrvatska je nešto ovako dosta dominantno u poslednje vreme. Mi smo se pre dve nedelje vratili iz Zagreba, pa smo povezali sa Splitom, tako da smo imali kao neku tu turnejicu malu od dva grada. Super si prošla, jel? Hrvatska, Bosna je uvek top. E, samo još jedno pitanje, pošto je ova emisija, posvetili smo je jednim delom iznenađenjima. Koliko voliš iznenađenje i da li imaš neko koga se uvek setiš kada ti pomenemo iznenađenje? Onako, neko koje te baš uzdrmalo. Volim. Voliš? Volim ih. Ali samo kad su pozitivne. Pa naravno. E, sad ćeš da imaš još 1000 fanova. Kako smo lepi. Vidi, ovo crno me. Sada ja sam u Tegetu, moram da tagujem bolje. Evo, ćete ja da vas slikam? Ajde, slikam. A ti odjavi sad, da kaže. Da, evo. Dakle, pustit ćemo deo neke pesme, je li tako? Donela si nešto sa sobom, pesmica jedna. I dok vi slušate pesmu, mi ćemo ovde malo da se slikamo i malo da se tagujemo. Ne, da, ali bolje stavi na foto. Šta? Pa nisi stavio na foto? Pa, skver je više. Aha, dobro. Barata. Barata, on je stručnjak. Stručnjak. Kasno. Soba joj miriše na mene i na strasno. Po zidovima posteri mi svi cibaja ga. Njenu nežnu dušu uzimam bez pomagala. Kod tvoje devojke pre nego zora stigne, istrpljene ležimo bez pitanja i stigme. Za tebe, za mene, čim ti odeš ja nastupam ko ponoć. Svaka zvezda na nebu namiguje baš nama. Svaki mlečni put šalje pozdrave sa Jadrana. Njeno ime je Kruna, a moje Osiona. Ja sam njen soprano, sluša me bez pogovora. Postoje glasovi koji večno traju. Glasovi koji ponekada vam deluju kao da su iz drugog plana, onda se setite kako to može lepo, dobro da zvuči, pitko i da dobijete umetnost na, što se kaže, na tacni. Čovjek koji je rođen u Banja Luci, ali došao je u Beograd kao mali. Pisao, stvarao, svirao, komponovao, odrastao na nekim, da kažem, drugim stranim autorima, a dao svoj lični pečat. Srđan Marjanović sa nama. Zdravo, Srđan. Poštovanje. Kako si? Dobro. Evo, Iva i ja tu... Mene je dirnula ova najava, moram da kažem. Pa nije, ljudska je lepa. Pa baš je ljudska, baš je topla i imaš nekih drugih dneve. Rekao sam samo malo bibliografskih podataka, ništa više nego što nije istina, tako? Ne, pazite, ti imaš sreću da sarađuješ sa gospodinom koji se bavi ovim poslom jako dugo. Da, to je meni jasno. Ja sam jedna sreća žena. Da je talentovan, razumiješ, tako da, znaš. To je tačno. Mogu li ja da uzmem ovu ruku malo da vidim šta je ovo? To je vaša nova knjiga, OK, presvući ću se. Jeste, da, upravo se tako zove, ima malo čudan naziv. A interesant, zašto baš taj naziv? Baš je zanimljiv. Pa, pazite, sad ja ne volim da govorim o knjigama koje pišem, doduše nema ih mnogo, ovo je tek druga, prva se zvala Žice, ali ovo je thriller i u podnaslovu on ima thriller u kome je vlažno i klizavo. Kako god neko bi to protumačio, ja znam kako bi protumačio, verovatno i Voja već od prilike naslučuje, ali bio sam gost pre neki dan na radio jednom i sad voditeljka kao Srđane, pa vaša knjiga, nova, pa ne znam. Ja kažem, da, u podnaslovu ovaj thriller u kome je vlažno i klizovo. Ja kažem, a na što to vas asocira? Ona kaže,
Pa ja znam da vi volite automobile, pa na gume i klizav asfalt i to. Ja kažem, da, upravo smo na to mislili, da. Znači, ali da se, kad ste me već pitali za knjigu, znači, Beogradski asfalt, nešto što mi živimo svi zajedno, crne hronike koje gledate svaki dan od dnevnoj štampi, splavovi koji gore, ko reketira beogradske ugostiteljske objekte, gde se prodaje droga, gde se može kupiti ono što se stavlja u nos. Svega toga ima u toj knjizi, naravno ima i puno ljubavi. Emocije, jel? Tako je, da, knjiga je napisana... Ono što ti karakteriše je tvoje pesme. Pa, jeste, da, knjiga je... Knjiga će biti iznenađenje u principu za sve one koji eventualno nešto znaju o gospodinu sa kojim danas vas dvoje razgovarate. Svi su očekivali možda da ću ja opet nešto pišem o muzici, o rock'n'rollu, studirao sam žurnalistiku, znači bio urednik tamo nekih časopisa koji su se bavili tim poslom. To neko vreme je prošlo, da. Jeste, i onda je bilo za očekivati da će to biti opet neka takva tematika, međutim ne. Ja sam tip koji je u principu avanturista i koji voli adrenalin, volim i te automobile malo čas spomenute. I hteo sam novu avanturu. Znači, već sam napisao što sam hteo o rock'n'rollu i mislim da je puno ljudi o tome već pisalo. I onda nisam hteo da se ponavljam, nego ajmo nešto potpuno novo, nešto potpuno neizvesno. I stvarno mnogi će se, kad budu pročitali ovu knjigu, onako baš ozbiljno iznenaditi, jel? Jer knjiga ima i ono vlažno i klizavo, znači u dobrom delu knjige. Da, dakle ima emocija. Ima emocije, ima erotike, puno sad, dajte da se ne lažemo. I ima stvarno... je vrlo uzbudljiva i do samog kraja nećete znati ko je ubio glavnog Dasu u Beogradu. Ček da vidim. Sad će moja da nam kaže. A kad dođete do te rečenice o kojoj smo malo pričali, ok, presvući ću se, kad to pročitate, onda ćete definitivno znati sve. Nećemo otkrivati te tajne. Ja moram da priznam jedno lično, što se kaže istinu, lično sećanje. Govorimo o nekoj 78. i 9. godine, kada sam ja bio srednjoškolac. I kada se na programima Studija B radija i programu 202, koji su u to vreme bili nama nekako najprijemčiviji, da kažem, mladoj generaciji, a i bili su, da kažem, jedini što se tiče toga, ja se sećam slika koju si ti meni stvorio sa pesmom Mi smo jednom drugom govorili vi. Ja sam tebe zamišljao, iako te tada nisam znao kako ti izgledaš, jer sam imao neki 15-16 godina ja tada. I celu tvoju priču... Ne, znači ja sam stariji ipak od tebe i to. Pa ti si dva meseca, da si ponavljao, bili bi spustio modelenjo. Ja se sećam, ali stvarno ti ovo sad pričam, bez obzira na kamere i na sve ovde. Ja sam tačno zamišljao, jer se ta pesma toliko vrtela, da kažem, tih meseci ili tih godina, da sam ja stvarno zamišljao tebe kako ti odlaziš, tamo uzimaš nešto, kupuješ, vraćaš se. Zamišljao sam tu neku osobu sa kojom ti komuniciraš, a što nećeš to, zamišljao sam i tebe, jer nisam te znao fizički kako ti izgledaš kao Srđan Marijanović, dobro, ali u to vreme, s obzirom na dva TV programa i ne znam to, ja sam zaista, ružna je reč, urbana je tripovao ili zamišljao kako ti imaš komunikaciju sa tom nekom ženom. I to ti je kratki roman u 4-5 stihova koliko ta pesma ima. Pa jeste, znaš šta, u principu ja sam, to je možda prvi tekst beogradske, te neke urbane pop i rock muzike, koji je u stvari napisan tako. Posle te pesme su se tekstovi potpuno drugačije zvučali. Dotle su bili, ne kažem da je sad to sama moja zasluga, naravno, ali dotle su tekstovi bili uglavnom na nekom nivou prozaičnosti, da, i vrlo prosti, vrlo jednostavni, volim, ne volim, i tako dalje. I jurila se rima po svaku cenu negdje. Tako je. A u stvari prvi tekst u kome imaš film mali dok slušaš. A to je film, to je stvarno film. Evo, nađi na Tubu, Srđan Marijanović, mi smo jednom drugom govorili vi, i ono kao slušaš pesmu i shvatiš o čemu pričam. Da, i u principu ja sam tip koji voli takve pesme. Ja volim da ti kad recimo krene pesma i kad krene tekst neki koji pratiš, da ti u stvari ne znaš kakav će biti kraj. Da ti tek da te pesma vodi kroz taj neki mali filmić i da na kraju imaš neko razrešenje toga što ti je najavljeno u početku pesme. I manje više, skoro sve moje pesme i svi tekstovi imaju tu nekakvu, ajde da kažem, foru, jel? Da. A nisam ljubitelj tih pesama koje su napravljene tek tako da bi imao neki tekst koji pokriva ritmiku i koji pokriva rimu. Nego stvarno volim da te pesme nešto ispričaju. Je li ima to veze, izvini što te prekidam, sa time što si negde, ipak pripadaš generaciji koja je rasla na Dorsima, Donovanu, Dilanu i... Upravo to, upravo to. Znači, ja sam recimo strašno zadovoljan tip upravo zato što sam se rodio te godine kad sam se rodio.
ovo smo vršnjaci, jel? Da. I ovaj, i sva sreća, nisam rekao za vršnjak s tobom. Nema veze. Nisam vršnjaci. Da, nema veze. Ali sam zakačio te najlepše godine kad je muzika u pitanju. 70. 80. To je prelepo vreme. Ja sam tad ono stasao. Znači, 73. godina je za mene ono, dobio sam sve nagrade na Subotičkom festivalu i odatle krenula lavina. Pa do sve 15. albuma, recimo, ili 16. koji sam snimio prošle godine. Ali ovaj, sve to lepota. Znaš, ja kad bi se ponovo rodio, sve bi to opet isto radio. Ne bi menjao. Ne, da, nisam bio tabloidni lik, znaš, nisam čeznuo po svaku cenu. Da, znaš, ja sam smatrao da je dovoljno i ceo život sam vežbao. Sam sebi sam to skonto kao neku rečenicu, kao neki životni moto. I onda sam rekao, pazi, pobednik je onaj koji savlada sobstvenu zadnjicu. Znaš, znači, da ne smiješ da budeš alav. Treba da kažeš, znaš, Bog ti je dao ovo, kažeš, pa dovoljno je, okej, ne moraš više, dosta. Ja sam to stalno sebi govorio, dan danas to sebi kažem. Ma dovoljno je, Srki, znaš, ne moraš da budeš u 50 televizijskih emisija, u 50 medija. Ne moraš da imam 150 jakni. Jasno, nego dovoljno je to što imaš dve. Pa jesno. Pa jasno, pa nema veze. Tako da je to po meni dosta velika stvar, nema veze. I u principu sam zadovoljan, jer nekako najlepše vreme u sferi uopšte nekakvih muzičkih zbivanja, pogotovo pop i rock muzike, su upravo te godine koje sam ja zakačio i to je bilo prelepo proživjeti. Ja danas kad pričam mojim sinovima, znaš, kad im kažem, znaš, pa bilo je mnogo bolje, zašto ne radite sad ovako, onako, ne vredi, ja to ne mogu da im objasnim. Znaš, to je, ti znaš, ti si to doživeo, jel? Ti možda ne znaš, ali eto, slušaš priče, možda tvoj otac sigurno zna, jel? Da. Ali eto, to je prekrasno vreme, ne verujem da će se ikad ponoviti više. Tehnologija, koliko god nam je olakšala živote, toliko nas je totalno otuđila od gomile stvari. I malo anestezirala, ja mislim. Tako, ja se već trudim da izbegam kompjuter, da izbegam neko ono, danonoćno druženje sa telefonom, mobilnim i tako dalje. Najtužnije mi je kad vidim u kafiću momka i devojka koji su došli popiju piće i onda tako provedu večer tako što ovom telefonu... To je meni jedan drugo. Onda ste često tužni. Razumiješ, da, traka. Pošto se stalno događa. I onda, znaš, ono, ustanu i odu. To mi je rekao jedan moj drugar pre neki dan, gleda preko mog ramena i ja kažem, gde gledaš? Kaže, vidi ovo dvoje iza. Koji je rekao dvoje? Kaže, pogledaj kako su mladi i lepi, a sede ko dva bojlera. Svako gleda u svoj telefon. Pa ko dva bojlera? Znaš šta, verovatno zbog moje mladosti. Znaš, ja sad živim svaki dan kao da je zadnji. Zato što potencijalno ne znam da li ću se sutra probuditi. Možda hoću, možda neću. Sad figurativno, jel? Daleko bilo. Daleko bilo, jel? Ali živim svaki, znaš, kao zadnji i dajem gas do daske i sa svima sa kojima pričam kažem, slušaj bre, ako imaš nekoga s kim ćeš da provedeš vreme, super je ako imaš tu svoju drugu polovinu koju svako traži u toku svog života, daj gaz do daske, voli je do koske, nemoj da taktiziraš. Zato što ko zna da li ćeš sutra imati šansu. Drugo, znaš, svako tu neku svoju drugu polovinu traži ceo život, neko nađe, neko ne nađe, ali super je i to traženje, jel, nema veze. Ali, znači, koristi svaki trenutak, jer to je u stvari sve što imaš, drugo nemaš, znaš. I najtužnije mi je kad gledam moje drugare, koji sad već su spucali dosta godina u leđa, kad su propustili sve te neke svoje šanse koje su imali. I onda se sećaju svojih devojaka, kaže, znaš, zna, Milica mi je šteta što se nisam s njom oženio. Pa kažem, znam, ali što nisi, bre? Nisi imao srca, bre? Što volim ovo da čujem, znaš, to je to. Zapitaju se kad tad, je. Tako je, a u stvari ne treba, treba, znaš, do kosme sve, bre. Mašu nam ovdje da imamo još samo minut vremena. Šta reći u minutu? U minutu možda pomenuti pesmu Bar da znam. Da, Bar da znam je. Da li je ta pesma ljubavna, ima li tu emociju koju nosi? Bar da znam je, naravno, ljubavna, da, naravno, ljubavna pesma gde... Da on kaže, pazi, sve sam za tebe učinio, sve sam ti dao, rekao ti 100 puta da te volim i da te molim i ne znam, tako dalje. I onda kaže, daj reci nešto, bar da znam da li ti mene voliš. Pa onda na tri jezika, bar da znam, reci I love you, je t'aime i tako dalje. I hlibe dih i tako dalje. Ti amo, ja ti vjerujem drugu, saga po. To je znači cela fora u pesmi i šta je dobro reći da je jedina pesma, ja sam ih sve preslušao, evrovizijske pesme, jedina koja je rock pesma, koja je rock and roll, znači pravi soul u stvari na rock način, gitaroška pesma. I to mi je drago, razlikovat će se od ovih drugih pesama. Znači 20. februara u Sava centru, sve ide u živo, direktan prenos na RTS-u. Znači glasajte za koga hoćete, da, nema problema. Srki, mnogo ti hvala. Jao, hvala mnogo, jako mi je drago što ste bili. Isto, meni mnogo drago što sam te upoznao, divno. I meni vas.
Svaki dan je divan dan za prelistavanje jednog Hello-a, evo, jednog posebnog izdanja Hello Travela, koji je posvećen Zlatiboru. O Zlatiboru i svemu onome što možemo vidjeti tamo i naći u magazinu Hello Travel pričamo danas sa Jelenom Savić, koja je PR izdanja, jel' tako? Jelena, odakle ideja da to bude baš Zlatibor? Za početak, hvala vam na pozivu. Nema na čemu, dobrodošla ti nama. Hvala lepo. Pa ovo nije prvi Hello Travel koji smo izdali. Radili smo već do sada, odnosno obradili smo skijališta Srbije, Novi Sad, Budvu i Montenegro. Sada je Zlatibor, a u pripremi je Hello Travel Vojvodina, to će isto ubrzo izaći. Zlatibor je definitivno najposećenija planina u Srbiji. Zaista je bilo zadovoljstvo raditi ovo izdanje. Trudili smo se da obradimo sve sadržaje koje Zlatibor čine takvom zaista i lepom i najposećenijom planinom i nadamo se da smo uspeli u tome. Da, evo vidim, tu su razne poznate ličnosti koje zimuju na Zlatiboru, uživaju u zimskim sportovima. Međutim, Zlatibor je jednako dobar kako tokom tih hladnih meseci, tako i tokom letnjeg perioda, je li tako? Tako je. Zlatibor je planina koja živi zaista cele godine. Pored poznatih ličnosti kojih zaista ima puno koji su našli, to je neka univerzalna rečenica koja se provlačila kad smo ih intervjuisali da su pronašli svoj mir na Zlatiboru. Postoje poznate ličnosti koje čak dobrim delom godine i žive na Zlatiboru, a ne samo zimuju. Oni su svi rekli nekoliko reči o ovoj planini i ono što je ekskluzivno, izvadili su neke svoje fotografije iz ličnih albuma i pozajmili nam da ih objavimo u ovom izdanju. Pored toga, obradili smo i u stvari pisali smo o svim hotelima, o svim restoranima, o svim kafićima, o svim onim stvarima koji čine dobar odmor na Zlatiboru, o Dino parku, Avantura parku, o svim i prirodnim lepotama koje okružuju Zlatibor, o svim destinacijama koje mogu biti potencijalni izleti dok boravite na Zlatiboru, o čuvenom Mačkatu, o tome kako je Zlatibor izgledao i kako se razvijao kroz vreme. Uradili smo jedan divni modni editorijal, evo vidim da je Voja baš na tim stranama, koji smo fotografisali u Sirogojnu i spojili smo neke trenutne modne trendove sa divnim vunenim i džemperima i kapama i šalovima i sve što se proizvodi u Sirogojnu. Neke od zanimljivih ljudi smo predstavili koji žive na Zlatiboru, koji tamo imaju i svoje proizvodnje i prosto su autentični za tu planinu. Ja se sećam, kao mala sam zimovala na Zlatiboru i to posebno u trenutku kada je moj tata postao šećeraš i onda je tamo u Čigoti se lečio praktično i mene nekako Zlatibor uvek podseća na taj period detinjstva i na u stvari zdravlje. Zlatibor mi je sinonim za zdravlje. Tako je. Pored Čigote, Zlatibor je poznat po toj ruži vetrova. Odlazi puno deca, odlazi puno sportista na pripreme i sa njima smo razgovarali sa reprezentacijama raznih sportova Srbije koji su redovno na Zlatiboru, tako da je i to jedan od sadržaja koji se može pronaći. On je rođen, ovo izdanje je rođeno dvojezično, što znači na srpskom i na engleskom jeziku. Tako je, svaki Hello Travel je dvojezično izdanje, spada u luksuzne izdanja koja mi izdajemo. Ovaj broj je na preko 180 strana sa divnim fotografijama. Da, baš su impresivne fotografije. To sam hteo da kažem, evo, koliko budemo mogli, ne možemo baš sad sve ono što se kaže direktno i originalno, ali nadam se da će naši gledalci imati prilike da vide. To su neki detalji Zlatibora koji možda i nisu toliko poznati široj javnosti, osim onog glavnog dela, dakle, Zlatibora, nego verovatno postoji neki
delovi do kojih se mora malo i prepešačiti i proći. Tako je, postoje destinacije koje se mogu videti, a nalaze se na nekoliko kilometara ili pešačenje ili vožnje od samog Zlatibora, odnosno od onog centralnog turističkog kompleksa, koji su zaista predivni, od vodopada, pećina, manastira i drugih stvari. Fotografije su autentične i samim tim što smo ih dobili iz arhive turističke organizacije Zlatibor, s kojom smo zajedno i sa opštinom Čajetina i uradili ceo magazin. A znači oni su vam bili, da kažemo, ono, pokretači, što se kaže? Radili smo u saradnji sa njima. Mislim da svakako broj ne bi bio takav kakav jeste da nije bilo i njihove arhive i tekstova, pogotovo kada pričamo o nekim istorijskim činjenicama i fotografija. A tu su i evo opet te fotografije koje su zaista poznati, izvadili iz privatnih arhiva. Znači, neke te fotografije su slikane... Koleginici Irina Vukotić, Toma Fila, Zdravko Čolić. Zdravko Čolić, Mašan Lekić, ajde sada da nekog ne zaboravim. Novak Đoković. Tako je, ali zaista ih je tu puno koji su ili boravili na Zlatiboru, nastupali, a kao što sam već rekla, neki imaju tamo i svoje vikendice i uživaju cijele godine. A kakvi su komentari? Koliko jedan Hello Travel pomogne nekome ko želi negde da otputuje? Šta kažu ljudi koji ga redovno čitaju? Da li ih inspiriše na to da odu, na primjer, baš na Zlatibor ili u Novi Sad, da, na primjer, vikend provedu u Novom Sadu? Šta oni kažu? Koliko budu zaintrigirani posle listanja Hello Travel? Hello Travel svaki definitivno jeste inspiracija, pogotovo zato što je na jednom mestu postoji dosta informacija, evo sad konkretno o Zlatiboru i okolini, ali je Hello Travel svaki definitivno jedna vanvremenski magazin. I to je bitna stvar. On bukvalno u svakom momentu i za dve godine kada ga uzmete u ruke vam je zanimljivo da ga prelistate, da pročitate tekstove i svaki od Hello Travela služi da bi se ispromovisala destinacija koju obrađujemo na što bolji način. A stranci ga uzimaju gde? Svaki Hello Travel Zlatibor i svaki Hello Travel može da se nađe u tri zemlje u regionu u slobodnoj prodaji na kioscima tri meseca, a isto tako na Hello Travel Zlatibor se nalazi u svim turističkim objektima na Zlatiboru, tako da ukoliko boravite u nekom hotelu ili sednete u restoran ili kafić, moći ćete da prelistate i pročitate Hello Travel Zlatibor. I dobijete odmah ideju u koji biste restoran mogli posle toga da odete, tako koji je, hotel. Ili kada se vratite na Zlatibor sledeći put, gde bi mogli da se smestite, da večerate ili popijete kafu ili sa decom provedete divno vreme u nekom avanturističkom parku, tako je, ili da obiđete destinacije koje se nalaze na domak Zlatibora. Da. To je baš lepo, posebno lepo za promociju naše zemlje. Tako je. Zato je od starta magazin rađen dvojezično i na isti način ćemo obrađivati i dalje izdanja. Hvala, Jelena. E sad, pošto već pričamo o iznenađenjima i pošto je nedelja, dan kada smo se susreli, na koji način ti voliš da provodiš nedelju sa svojom porodicom i kako te iskra najslađe iznenadi? Da, vikend je definitivno posvećen moje porodici, pogotovo moje ćerci. I uvek, eto, pa sad mogu da kažem već tradicionalno, neki godinu dana vikendom nas idemo u bioskop. A, lepo. Iskra voli da gleda filmove. Sad smo počeli da idemo i u pozorište. Kad je lepo vreme, onda je to neka priroda. Dalje je park ili neka šuma na domak Beograda ili Novog Sada. Ja sam Novosađanka, tako da se nekada vikend provodi u Novom Sadu. Ali definitivno je vikend posvećen njoj, a ona mi iznenadi svaki dan više puta. Eto, da. Lepo, Jelena, hvala. A mi šta ćemo drugo nego da dobijemo inspiraciju i odemo
možda već sledeće subote na Zlatibor. Da, sledeći vikend je inače promocija magazina na Zlatiboru. Pre nekoliko dana je bila u Beogradu. Evo, ja vas pozivam i puno vam hvala na gostovanju. Hvala. Hvala i tebi. Ako jako želite nekoga da iznenadite, međutim, hoćete da to bude skriveno, a da bude nešto spektakularno, da ta osoba ni ne nasluti da je očekuje sjajno iznenađenje, onda dođete kod Milice Kljajić, koja se bavi organizacijom iznenađenja, i pitate za savjet. Šta priuštiti tom nekom, a da ga onako baš obradujete? Milice, dobar dan. Dobar dan. Dakle, vi ste osmislili jedan način kako neko ko nema ideju kako bi mogao nekog dragog da iznenadi, da to ipak učini. Tako je. Ne samo za one ljude koji nemaju ideje, nego i za one ljude koji nemaju vremena. A takvih je sve više danas. Nekada ljudi i jesu kreativni, ali ne mogu da nađu vreme da tu kreativnost izraze. Ima naravno i onih koji kažu, jao, ja ne znam šta bih ja ovoj devojci kupio. Ja svaki put kupim parfem. I onda već devojka, naravno se ona obraduje i tom nekom znaku pažnje i svemu i verovatno i nekom novcu koji je u sve to investiran, ali već zna svake godine šta da očekuje za svaki rođendan ili za dan zaljubljenih ili za 8. mart ili za novu godinu. Nema faktora iznenađenja. To znači da vi morate da upoznate sagovornika da biste ostvarili ideju. To nije sad on zove, sad ja zovem telefonom i kao, dobar dan, Milice, trebam iznenađenje. A vi kažete, nemam pojma, tlovim ili nemam pojma. Znači mora da postoji neki razgovor. To znači ja hoću, na primjer, Voju da iznenadim za Vojin rođendan i onda dođem i ispričam vama, Voja je takav i takav, on je vedrog duha, on voli to da jede, voli tu da izlazi i tako. Ispričam nešto o njemu i onda vi dođete do zaključka šta bi tog čoveka obradovalo ili se to radi na neki drugi način. Upravo ovako kako ste vi rekli, može da se popuni upitnik koji smo mi razvili, gde mi upoznamo tu osobu kroz nekih 20-30 pitanja, a oni koji ne vole formu, oni mogu da ispričaju ovako. Šta Voja radi, kakav je čovek, čime su mu ispunjeni dani, ili može u tom našem upitniku... Afiniteti, sklonosti, dobro. Bez čega ne može, šta bi uklonio sa ovog sveta, čega se plaši, šta voli da jede, gde najčešće izlazi. Koje boje voli. Tako je, koji mu je omiljeni film, koji mu je omiljeni junak, uz šta voli da se probudi, uz koju mu muziku, uz šta voli da zaspi, koje mu je omiljeno godišnje doba. Sve su to neke stvari koje otkriju razne delove osobe. I onda se osmišljava namenski za tu osobu šta je to što bi tu osobu najviše usrećilo. Shvatili smo da je ono što se kaže dobitni recept, da to ne budu samo materijalne stvari. Svi mi volimo da dobijemo nešto što nam ostane zauvek i kao uspomene i da se pokaže i da pogledamo ili da koristimo to. Ali poenta je da to bude kombinacija materijalnih poklona i doživljaja, emocija, uspomena, usluga itd. Dakle, nekad te stvari ne moraju uopšte mnogo da koštaju. Možemo primjerno da kažemo nešto ako nije tajna? Ne, možemo. Evo recimo, stvari koje po meni ne koštaju ništa gotovo. Dobro. Ili zaista ništa. Jedan vaučer za zajedničko gledanje sunca, zalaska sunca. Zajedničko gledanje zalaska sunca? Da. Pa kako to izgleda? Odete neko na neko određeno mesto, odakle se sunce najbolje vidi i najlepše izgleda. Ali to mesto obično onda namestimo da ima neke veze sa pričom za taj par. Da li su se tu upoznali, ili su se tu prvi put dodirnuli, poljubili, ili su tu imali neku svađu koju sada žele da preokrenu energetski u neku drugu priču. Ili on zaboravio da plati parking pa mu pao kod na auto. Jeste, ili se tu desilo nešto zanimljivo, ili se tu dogodio neki poziv baš na to mesto. Pa iz parking službe neke. Pa ideš ka suncu i gledaš kako zalazi sunce. I onda kaže, ipak je još ovaj pauk, možda bude lep. Dobro, ja malo banalizam, nemojte da se ljutite, ali znači mogu da budu zaista, da kažemo, neke obične, ordinarne stvari kojima su nalaze ljudima tu, negde oko njih su, ali jednostavno ih nekako i ne prepoznaju. Nekad ljudi najviše i cene kada vi odlučite da, neću da kažem da je lako izdvojiti novac, nije, naročito ne u današnje vreme, ali nekad ljudi cene više kada vi izdvojite svoju pažnju i svoje vreme da njih usrećete. Dakle, nekoga će da obraduje i prsten, i narukvice, i parfem, ali ljudi se obraduju podjednako i tome kada im kažete ja ću narednih 7 dana umjesto tebe da perem sudove. Ja ću narednih 7 dana ili narednih 7 kišovitih dana ću umjesto tebe da šetam kuće. Kad god je hladno, ja ću to da uradim za tebe. Dakle, postoje neke te stvari koje ćemo mi uslovno da platimo našom dobrom voljom, našim vremenom, našom ljubavlju i tako da. Jedna moja drugarica mi je svevremeno rekla da uvek više voli da dobije pismo nego parfem.
Ja sam je pitao, davno je to bilo, zbog čega, ona je rekla, pa pazi, za kupovinu parfema je potrebno određeno novčano sredstvo, koja sad nisu neki put mala, ali dovoljan je ulazak u radnju, uzimanje parfema i kratko to traje. Za pismo, koliko god čovjek bio sklon ili nesklon pisanju i, da kažemo, rečit ili manje rečit, treba ipak nekih, pa kad govorimo o pismu, pismo nije par redova, mora se odvojiti 20 minuta, pola sata, pa i sat vremena. I neko se znači bavio vama sat vremena, a ne tih 5 minuta, dajte mi to i to i tako dalje. Ali baš se osjeća da je to bilo davno, zato što, evo, ja ne znam nikog ko piše sada pisma. Ali dobro, možda jedna onako podeblja SMS poruka, možda se i to računa. Pa računa se ako nije u roamingu. Mi smo sada, recimo, za Novu godinu pisali pisma devojčicama od Deda Mraza i dobili smo poruke od njihovih roditelja da jesu se one obradovali svim poklonima koje su bile u tim paketima, ali da su potpuno fascinirane ovako, upratih očiju u njih, slušale kada su im oni čitali ta pisma koje smo mi osmislili i da su rekla, kako Deda Mraz to zna? I ovo zna, i ovo zna. Deda Mraz sve zna. Deda Mraz je provalio sve tajne. A mi smo u stvari toliko dobro njih upoznali kroz te upitnike. Recimo, tu su nam roditelji rekli da se one strašno plaše insekata, pa im je Deda Mraz poručio da one treba da budu hrabre, da shvate koliko je jedna pčela vredna, korisna za ceo ovaj svet, da neće da im naudi ako je ne diraju i tako dalje. I onda kad su one videli da Deda Mraz je imao uvid u kompletne njihove dnevne aktivnosti, emocije, unutrašnji život, onda su shvatile da Deda Mraz se stvarno potrudio. A kako ljudi dolaze do vas? Pa uglavnom nas pozovu na preporuku ili preko društvenih mreža. Imate vi neki sajt? Imamo jedan sajt koji je vrlo razvijen, u kojem smo mi dali primere nekih 40 različitih životnih prilika, povoda u kojima ljudi mogu da prirode iznenađenje. Tu su ona tradicionalni dan, zaljubljenih 8. mart, Nova godina, rođendan, jubilej, odlasci u penzije itd. Ali imamo i neke atipične iznenađenja za ljude posle razvoda ili raskida. Tad je stvarno potrebno ljudima da se onako digne energija, da se malo raspolože. Upoznate ih sa nekim drugim, na primjer. Jedno lepo iznenađenje. Druženje sa novom snajkom. Ili recimo iznenađenje za ljude koji su dugo bolesni ili koji su u bolnicama i njima je potrebno da znaju da... Znači, široki spektar. Tako je, jes. Apsolutno. Divno. A koji je to sajt, kako se zove? Zove se iznenađenje.com. Nije iznenađenje, ali to ne Nije, tačka. Nema veze, nema veze. Iznenađenje. Ja sam iznenađena kako ste se vi iznenadili. Da, eto, da, pa. Što sam kao onaj emotikon onaj. Dobro, i recite mi Jelena, Milice, ja se izvinjam za jedno malo. Iznenadila se da je Milica. Ja sam se iznenadila. A ona za malo Jelena da posade, a ona Milica sve vreme. Ja se iznenadila. Eto, svi se iznenadili. Dakle, Milice, da li postoji možda neko iznenađenje koje je onako pa vama bilo najšokantnije za kraj? Nama je za pripremu bilo najšokantnije kada nas je momak pozvao za iznenađenje za osobu koja je trebalo da mu postane devojka. A onda je imao cijelih 3,5 informacije da podeli sa nama o njoj. Dakle, od 20 i nešto pitanja on gotovo ništa nije znao. Sreća da se ispostavilo da smo mi posredno poznavali osobu. I to je spasilo malo celu situaciju. Jer smo već počeli da se hvatamo za glavu kao ja, šta ćemo sada? Jer smo obećali sami sebi da nikad iz savršenog iznenađenja neće da izađe poklon koji nije namenski napravljen za tu osobu. Ali kako da napravite nešto kad ne znate ništa o toj osobi? Tako da nekad tu malo pomogne i špioniranje preko društvenih mreža. Znači to se radi? Radi se. Mada moram da priznam, češće kod omladine i kod dece, oni su tu dosta neobazriviji. I ovo je možda mala poruka za njih da paze. Nisu svi tako dobronamerni. Nekad tu ljudi mogu da iskoriste... Znači, roditelji, pazite šta deca postavljaju, kače, stavljaju slike, stanove, adrese, mesta, škole u koje idu. Sa jedne samo fotografije. Mi toliko toga možemo da očitamo. A šta tek mogu ovi neki drugi? Tako je. Šta sve mogu ljudi koji nisu dobronamerni i koji žele da naude tom detetu ili da dođu do njega? Zaista... Pazite, je li tako? Pazite na internetu šta radite. Dobro, Milice, hvala vam. Da ne bi bilo ružnih iznenađenja. Hvala vam. Hvala vam. Iznenađujući interesantnom razgovoru. Kada ste poslednji put nekoga nečim lepim iznenadili? Jutro sebe jednom palačinkom. Lepo. Da. Joj, davno je to bilo. Čak toliko davno. Penzionerski, slabe penzije. Da mogu da pomognem. Svaki dan se trudim od malih sitnica do nekih većih stvari, da bilo na koji način mogu nekome pomognem, jer to je ono što ispunjava mene i što znam da mogu biti od koristi nekom drugom. Pa ne znam, nešto se ne iznenađujem baš pretarano.
Evo sad sam kupila poklon, rođendanski poklon, danas ću. Za koga ste kupili? Za drugara. Sad idem kod prijateljice, nosim ribu, nosim ikru, da kuvamo ručak, zajedno eto i danas. Svaki dan mi je to zadatak, tako su me učili moji roditelji. Pa ne, dobro, ima sitnica svaki dan nekih ovih. Uvek ti ljudi na neki način iznenade, šta ja znam, lepim. Pa ja iznenadim svaki dan, bar osmehom. Ja sam bila dva mjesta u Švajcarskoj i koga će iznenaditi nego svoju sina, ćerku i njihovu decu. Kada ste poslednji put nekoga nečim lepim iznenadili? Pre tri dana. Kako? Lepo. Ovde na pešačkom prelazu. Čovjek išao sa štakama, stari je bio iznemogao i meni ga bilo žao. Ja ga pitam da vas prevedem preko ulice, kaže može. I ja ga uhvatim sa one strane i prevedem ga, onda kod pitaba. Ne znam, verovatno dete on nešto uradila, kao nasmejala se ili nešto, kao ponovila šta sam ja uradila, otprilike tako nešto. Skoro svaki dan nekog iznenadim, pogotovo decu. Jer volim decu, nemam decu, ali koliko god mogu pomognem. Svima. Cijeli život pomažem i valjda meni Bog pomogne. I volim ljude, ja sam filantrop. Odlično. Govorim inače... Ja очень хорошо говорю по-русски. I speak very well English. I spreche sehr gut Deutsch. Svaka čast. Svaka čast. Do svidanja. Bye. Pričamo o zdravoj ishrani i o svim onim načinima kako da se održimo što zdravijim. Zato je naša gošća, diplomirani farmaceut, magistar nutricionizma, Ana Lipovac. Ana, dobar dan. Dobar dan. Ajde da predstavimo vaš program zdrave ishrane Fat Fry. Svi hoćemo da smršamo, ne znamo kako, to nam je mučno, ali mislim da je ovo baš idealan način da se oslobodimo viška kilograma. Da li idala, ne znam. Ja bih samo rekla, recimo, izreku moje klijentkinje koja dođe kod mene na prvoj kontroli je rekla ovo je prvi put da ja ne čekam da ovo prođe. Da li me razumete? To je jedna divna izreka koja je meni, izjava koja je meni tada dala prosto jednu novu ideju da sam ja shvatila da sam možda na dobrom putu, da možda zaista mogu da ljudima omogućim da budu, da jedu, a da slabe. Znači, ljudi ne mogu gladovanjem da slabe. Moj program se zove Fat Fry, austrijski program. Fry znači da se oslobađa telo masnoće. Program prati jedna slika koja pokazuje muškarca, dva muškarca na jednoj klackalici. Da imamo prilike sada da vidimo tu istu težinu, istu visinu. A izgledaju potpuno različito. Znači, težina kao parametar ne govori o tome kako čovjek izgleda. Jedan ima veću mišićnu masu, pa su mišići teški, pa samim tim je to na vagi pokazuje, da kažem, veći broj kilograma, dok jedan ima, da kažem, 10% masnoće, drugi ima 30%. Znači, to je ono što nemojte nikom da kažete. Recite slobodno koliko imate kilograma, ali nemojte da kažete koji procenat masnoće imate u telu. Dakle, cilj svakog zdravog slabljenja jeste ne gubljenje na opštoj težini, jer mi tokom programa radimo merenja kojim pratimo, u stvari nama je cilj da zadržimo vitalne, mi imamo puno vitalnih stvari koje tokom slabljenja, pogotovo drastičnih ljudi gube, a o tome ne razmišljaju, njih interesuje samo što vaga pokaže. A bitno je da tokom zdravog mršavljenja, da kažem, mi zadržavamo sve te vitalne stvari, u stvari mišićnu masu, hormone, sve to što nama na kraju krajeva i treba, a da gubimo to što nam je višak, u stvari masna masa. To je naravno, da kažem, i glavni zadatak i željeni, to je na željeni rezultat, da kažem, da ostvarimo. Ono što moj program možda ljude raduje na kraju ili ih može da obraduje, to je što on podrazumeva jednu običajnu, normalnu ishranu naših prostora. Znači, to nije program koji je ništa ne forsira, ništa ne izbacuje. Znači, jedete jednu, da kažem, tradicionalnu, normalnu kuhinju u okviru svoje porodice. Pošto ste živjeli na raznim delovima sveta, da li možete da kažete gde je u stvari najlakše zdravo se hraniti? Da li može da se dođe do tog zaključka? U kojoj od svih tih zemalja? Ne mogu da kažem da li. Ne postoji čak ni zvanično koja je najbolja kuhinja na svetu. Postoji Francuska iz jednog drugog razloga. To je što oni odvoje vreme za ishranu. Pa bih tu dala akcenat. Za mene je svaki region nosi svoju, da kažem, kulturu, svoje običaje i u samim tim, shodno tome, čovjek treba na taj način i da svi plodovi iz određenog regiona su oni na kojima smo mi porasli, ukusi na kojima smo mi, koje smo mi, da kažem,
odrasli i to je ono što nas razlikuje, da kažem, Japanca od Balkanca i tako dalje. Znači, to je jedno jako interesantno piše, masti gore na vatri ugljenih hidrata i druga izdvojena stvar je smršajte za samo 60 dana bez gladovanja uz hranu koju volite. Jeste, to su dva slogana koja prate moj program koja zaista zvuče vrlo, da kažem, optimistički, jer ljudi u današnje vreme uglavnom izbacuju ugljene hidrate kao jednu najveću, da opasnost kažem, opasnost za gojenje, a u stvari oni se preporučuju sportistima, oni se preporučuju ljudima koji pate od dijabetesa iz pružanja jednog dužeg osjećaja sitosti. Aha. Dakle, to je poenta. Piramida zdrave ishrane, da kažem, austrijskog društva za ishranu, na kraju krajeva piramida mog programa, ja nije ništa nego iz neke knjige domaćinstva kad sam ja možda bila dete. Dakle, jedna normalna uobičajena ishrana. Ja ne forsiram ugljene hidrate. Ja im vraćam jedno mesto koje su oni uvek na našoj trpezi imali kao jedan normalan deo jednog, da kažem, normalnog obroka. Kaže, bazu zdrave hrane čine kompleksni ugljeni hidrati. Hleb, krompir, testenine, pirinač koji pružuju dugi osjećaj sitosti, a istovremeno utiču na sagorevanje masti u telu. Naravno da su pored bazične hrane zastupljene i sve druge važne životne namirnice, kao što su povrće, voće, meso, mlečni proizvodi, jaja, riba, čak i slatkiši. Jeste. Suština jedne zdrave ishrane jeste njena raznovrsnost. Dakle, ne nikako monotona ishrana, ne nikako ishrana jednolična, koja nešto... Pa makar ako nešto i najviše volite, dosadit će vam. Pa nije bitno, mogu da budu i pečurke ili šta god već. Šta god što najviše volite, vremeno će da vam dosadi. Dakle, svoje bogatstvo ishrane jeste u stvari njena raznolikost, kolorit, ono što pruža i hrani vaše, da kažem, oči i što nama daje, da kažem, prijatan osjećaj kad je hrana u pitanju. Masti gore na vatri ugljenih hidrata je jedan moto koji prati moj program, to je izreka, svi će se lekari, da kažem, možda stari i složiti iz udžbenika medicine koja to potvrđuje. Dakle, nema straha od ugljenih hidrata. Oni su, da kažem, nekako naši prijatelji. Što je važno reći. Ugljeni hidrati, ja ne govorim o prostim šećerima i tako dalje. Ljudi se izgladnjuju, ne jedu, veći deo dana su gladni i tako dalje. I onda posle 4-5 sati popodne sva pravila zdrave ishrane prestaju, tada nastupaju slatkiši i sve druge, da kažem, neželjene stvari. Dakle, kompleksi ugljenih hidrati, sve ovo što ste nabrojali, jeste u stvari hrana koja nam daje i pruža taj duži osjećaj sitosti i pauze obezbeđuju između obroka. Kaže, mišići ostaju, a masno tkivo se topi. Da, zvuči kao san, ali moguće... Ali možda pa to je čisto uživanje. Jedemo, a masno tkivo. Ali zaista je tako. Čovjek samo ako jede, može da slabi. Kaže, merenje procenta masti u telu metodom bioimpedans analize. To je BIA, skraćenica, da, tako? Da, skraćenica BIA, bioimpedans analiza. To je metoda koja je u stvari jedna sportska metoda gde čovjek leži, stavljamo elektrode i mi tu dobijamo jedan, da kažem, grafik i vidimo koliko imamo mišića masti i tako dalje. I nama je cilj da u kontrolnim merenjima mi pratimo i zadržavamo to što je vitalno, što je dobro, što je zdravo, da ostaje bazalni metabolizam visok, jer čim on pada kod drastičnih dijeta, on je uvek jojo efekat i tako dalje, da ne komplikujem. Znači, nebitno. Znači, mi tokom kontrolnih merenja pratimo dobre parametre i cilj nam je da gubimo masne kilograme. I ono što je jako zanimljivo, piše, neka obroci budu upisani u vaš kalendar obaveza tog dana. Dakle, obratiti pažnju na to da jesti moramo. Jeste. Znači, to je isto tako jedna druga tema. Znači, program predlaže tri obroka. To je jedna moderna, da kažem, zapadna nutricionistička škola već 10 godina. Razlog zašto se vraćamo na tri obroka upravo jeste da bi goreli masti u pauzama između obroka. Vi to radite i u Beču, u Austriji, ali radite i u Beogradu. Ja u Beču imam savjetovalište za ishranu, ja radim sa migrantskim grupama i sa prostora bivše Jugoslavije, vezano za jezik, zato što je hrana i kulturno nasljeđe, pa samim ti ljudi dolazi zbog jezika, običaja i onoga što smo mi navikli da jedemo, a u Beogradu sam svakog početka nedelju dana, svakog početka u mesecu. Možemo da kažemo i vaše telefone, u Beču je to... Ne morate čak to ni da kažete, možete samo da ukucate nutricionista Austrija ili nutricionista Beč. E, sad sačekajte, samo da otvore laptop, evo ga. I da ukucaju odmah. Ukucaju, dobro, lagano. Da, možete samo da ukucate, dakle, nutricionista Austrija ili nutricionista Beč, izaći ću vam ja, moj program Fat Fry. Lepo vam je slika. Jeste, imate mnogo materijala, imate moj blog, imate na sve teme možda iz ove oblasti u kojoj ste u nedoumici koje vas mogu da interesuju, možete da čitate. I ono što moramo samo za sad
sam kraj da kažemo, ekonomska strana, da ne mislite da vam sad trebaju neke hiljade i hiljade dinara ili stotine i stotine evra. Ekonomska strana Fat Fry programa sadrži relativno jeftine namirnice i ne podrazumeva nikakve ekstra troškove. Da, to je program bez suplemenata, bez zamene obroka. Dakle, jedete uobičajenu hranu, jedete pastu i sarme, jedete musake, jedete ovaj divni hleb koji sam donela. Dakle, jedete naravno i voće i povrće i ništa ne forsiramo, ništa ne izbacujemo. Zlatna vrećica hleba. Ja sam ogladnela. A miris se osjeća od ovde. Evo, miris se osjeća. A tu su žitarice razne, tu je semenje, najzdravije i tako dalje. Jeste, to je hleb sa kvascem, isto tako. Nemojte da se uplašite od kvasca. Dakle, mnogi moji klijenti ne konzumiraju tako da kažem neke, da kažem, uobičajene stvari, a pritom preskoče doručak, jel me razumete? Da, što je strašno. Što je da, znači iskreno je kao jedna zgrada koju pravite, da vam je važan temelj, noseći zidovi i tako dalje, ali da li se sad kvasac kao pločica u kupatilu, da li ćete ovako ili onako, ja to smatram kao nešto marginalno, kao nešto sekundarno, ali nama poenta da stavimo temelj zdrave ishrane, da ljudi imaju redu ishrane, da ljudi imaju redovnu ishranu, da se ljudi ne opterećuju čak toliko, da se defokusiraju. Ishrana je u suštini, kao i sve komplikovane stvari, ja bih rekla, rešenje je uvek jednostavno. Pa da. Hvala vam. Hvala vam zaista na lepom gostovanju. U restorane odlazimo da bismo se opustili, da bismo probali nešto novo, uživali u nekom obroku. Međutim, zamislite, odete u restoran da biste se dodatno obrazovali i u okviru restorana posetili muzej. E pa, postoji jedan takav restoran u Beogradu, to je restoran Tesla u Karađorđevoj ulici. Sa nama je Miloš Magdeski, vlasnik restorana Tesla. Miloše, hajde sad malo da objasnimo onima koji možda nisu najbolje razumeli po čemu je specifičan restoran Tesla. Pa mi smo došli na tu ideju kada smo već napravili restoran koji se zove Tesla. Imali smo jedan poseban prostor u okviru našeg restorana, jedne 40 kvadrata, koje smo osmislili da bude jedna vrsta muzeja za naše posetioci. I ljudi koji dolaze u tom nekom periodu, recimo vreme ručka ili rane večere, što ja kažem, znači između 4 i 9 časova, imaju određenu turu koja traje 20 minuta do pola sata, da nešto novo nauče o Tesli, ali i da se u našem muzeju malo igraju. I kako to izgleda? Pa ja ću kratkim crtama, neću sve baš da otkrivam, neka ljudi dođu pa da vide i da dožive to. Da to mora da se doživi. Tako je. Ono što u okviru muzeja imamo, imamo jednu lepu projekciju o njegovom životu, na engleskom i na srpskom. To je naša produkcija, naša režija. Nije skinuto ništa sa interneta, sa YouTube-a. Znači, lepo ljudi sednu, imaju bioskop mali, pogledaju film o Tesli. Neko zna, neko ne zna nešto i na taj neki način nauči nešto o Tesli. Ono što imamo kao specifičnost jeste što imamo digitalnu turu. U okviru našeg restorana i svi naši gosti imaju aplikaciju našeg restorana, Tesla. Da. U okviru tog muzeja imamo galeriju slika koja je u stvari povezana sa mobilnom aplikacijom. Vi uzmete vaš telefon, slikate i slika vam daje povratnu informaciju. Možete da slušate priču ili tekst. I ta aplikacija je isto na engleskom i na srpskom, gde imaju različite njegove citati, njegove misli, doživlje iz njegovog života. Jako, jako je onako zanimljivo. Nakon toga imamo i neke igračke u okviru restorana. Imamo Teslino nebo. Šta to znači? Kako to znači? Ja ću samo reći da je Tesla volio da leži na travi, da gleda zvezde i da smišlja ideje. I imate travu da čovek legne, gleda u zvezde i da mu neka pametna ideja padne. Tako je, i da sluša njegove omiljene kompozicije, da se opuste ljudi. Imamo dve, tri igračke koje su povezane sa strujom. Ne bi tu da otkrio mnogo jer je baš zanimljivo da se ljudi igraju i kad nešto povežu, ajde. Nešto se dogodi. Nešto se dogodi. Imamo repliku Teslinog tornja koja onako lepo izgleda i non stop blinka svetlo, tako da imaju doživlje tog njegovog tornja. I posebna specifičnost jeste što imamo i gift shop. Znači, svi naši posetioci mogu da kupe neki suvenir da ponesu kući. Tu imamo onu čuvenu Tesla vodu, magnetiće, šoljice, majice i imamo liniju Teslinog vina koji će, jel tako, ovaj sada kuvari predstaviti. Od vinarije Šapat napravili smo etiketu Teslinog vina. Tako da je to specifičnost u našem restoranu, ljudi mogu da ponesu kao nešto, kao suvenir. U stvari, jako interesantno, posebno za strance, jel tako? Tako, apsolutno. I cijela tura je na engleskom i na srpskom za sada. Razvit ćemo se, nadam se, i na druge jezike. A što ste nam danas doneli da probamo? Znaš šta ima dobra fora? Što na ovom podmetaču, kad čekaš hranu, ti možda naučiš sve.
zašto jedeš hranu koja nije u vezi samo sa Beogradom? I šta piše, Vojo? Pa ako budemo pročitam, bit će već ponedjeljak. Ali ima Grac na studiju elektrotehnike i onda ide parmezan kobasica crvenim kupusom iz Graca. Pa iz Praga, čovjek je bio u Pragu, ima pivo, pa ima Karlovac, pa ima Pariz, pa ima Nijagarini vodopadi. Ne znam šta se tu jede s Nijagarini vodopada, ali moguće Colorado Springs, Budimpešta. Pije se voda. U Beogradu je bio jedini put 1. juna 1892. godine. To je jedini put kada je Tesla bio u Beogradu. 31 sat. 31 sat je proveo. E, da. Smiljan, njegovo rodno mesto, gde je rođen 10. jula. I, kažem, Budimpešta, Pariz, Njujork. I ta cela gastronomska tura je u stvari ta Teslina tura. I to je ono što je digitalno, a ovo je analogno. Je on stalo digitalno. Daj ti meni, on priča... Da probam! On priča o hardware, a ja pričam o softwareu, mekano ovde, nešto. Šta je? Nikola Lazarević, kuvar restorana Tesla, sa osmehom na licu, kuva, što znači da je hrana dobra. Nikola, druže, o čemu se radi? Radi se o jednom finom steku, koji je lepo odležan i lepo ispečen. Jo, kako je odložio? Deo rozbratne. Je to deo rozbratne? Tako je, da. Takozvani New York steak, pošto je Tesla živo u New Yorku i on je jeo stekove. A šta je ovo? Ovo su nam sosevi za taj steak. Znam da nije kulturno, ali moram. Slobodno. Imamo Honey Master sos, to je sa medom, senfom i slačicom. I imamo sa ajvarom, ljutim uljem i čilijem. Joj. I kao prilog smo ostavili malo grilovano povrće, grilovanu palentu. Ovo je grilovano povrće? Tako je. Grilovana palenta? Grilovana palenta, prvo skuvana. Druže, jesi nekad video ovo, molim te, grilovanu palentu? Evo ovo ovde. Ja sam mislio da je kačkavalj, ubeđen sam bio. A pogledaj kako to izgleda. I ovo je dobro. Mladi krompirići. Mladi krompirići, da. Tako je, sezonski mladi krompirići. E, a rekli smo da one koji ne vole iz raznih razloga, ne konzumiraju meso kao takvo. Znači, govorimo o vegetarijancima ili pak veganima. Ovo je šta? To je integralna salata. Dobro. Mislim, mogu da jedu i veganska salata koja je u principu zastupljena. Ima mikzelni salata sa rukolom, ima malo šećerca, to je kukuruza. Ima hlebove. Krutone, krutone, da ne bi se neko zeznao. Pomoranđa, začinjena isto sa pomoranđenim sokom, ima crvene paprike i ima ovih miks žitarica, to je... Znači, ovo je onako jedan lep, onako što se kaže, bez mesa. I onda se nazdravi. Tako je, nazdravi se sa crvenim vinom koje se odlično sklapa uz stek, odležano u hrastovim buradima, tako da kažemo. Šapat Atelje Vinarija, je li tako? Tesla. Tako je. Cabernet Sauvignon, Merliot i Vranac. To je ponuda. Tako je. Dobro, Tesla, ne znam da li je bio sklon k alkoholu ili nije, ali ja bih volao da nazdravimo sa Teslom ovako, što se kaže, čin da bude. Znači, to je današnja ponuda. Tako je. Pa ovo samo čovjek, pričali smo Iva i ja, moja drugarica, samo koliko je bitna duhovna hrana, ali je ova hrana, obzirom da je nedelja, a ja moram da vodim i dalje emisiju. Da pustim ja Ivi do kraja. Može. Ti i ja malo zaronimo u kanalu ovde. Inače, ljubitelj ovakvih stekova. Ovaj stek. Tako je, da. Ovo je fenomenal. Baš kad se pogleda ovako. Ja bih volao, kažem, televiziji najčešće nedostaje u sve widescreenove i ne znam šta sve, tehnologije, HD, nedostaje taj miris i taj osjećaj. Kad bi sad mogli nekako našim gledalcima da prenesemo ovaj utisak kako ovo izgleda i kako ovo miriše i kako je ovo pripremljeno, onako što se kaže, sa ljubavlju. Ja, evo ga, ima odoženja, ruzmarin. Tako je. Da, znači, tu je sad imamo... Rever začinu. Rever začinu. Reverski, i tako. Dobro, divno. Eto, Miloš, ajde još samo jednom da ponovimo muzej. Šta nas očekujemo u muzeju? Adresa je jako bitna. Adresa je Karađorđeva 21, Stari grad, blizu Brankovog mosta. Ono što za sve naše posetioci je jako bitno, da imamo obezbeđen besplatan parking 50 metara od lokala. Odlično. Posjetite naše Facebook i Instagram stranice, imamo sajt, tu sve piše, tu je objašnjen, ceo program je uvek, ovo što kaže, na tapetu. Tako da, s te strane, kroz rezervaciju, uvek se jave ljudi, mogu da imaju besplatan parking, da izaberu 100 i da se dogovorimo u kojem danu ko će doći. E, hvala, sad ja idem do Voje da probam ovu tamo salatu. Naravno. Jako me je zaintrigirala. Dragi moji, negde kao u kafani, pa odločimo crtu.
Imali smo ovo, imali smo ono. Saberemo, oduzmemo. Novine, muzika, iznenađenja, knjige, sajsi. Da, svašta smo imali, stvarno. Onako, nasrtkali smo mi svačega, nečega, ali prija organizmu. Ali pomalo, pomalo. Iznenađenja kao takva. Nadam se, dragi moji, da vam je prijalo. Oni koji nisu mogli da nas vide, što se kaže, u premijernom, vidjet će nas u repriznim terminima ili na našem YouTube kanalu. Da. Dakle, možete da vratite kadrove ako vam nešto treba. Tačno, ukucajte Voja, Iva, nedeljom u pet i vidjet ćete nas sigurno. I gledajte nas, naravno, na ženskoj televiziji svake nedelje u pet. Jest. To bi bilo to. Nemojte nešto zameriti, što bi rekao narod. Nije važno ciljati u metu, važno je metati u cilj. Doviđenja, prijatno.